Ljudi, nadam se da ste super. Mali Vidiš, znaš. šta planiram da snimam u narednih par dana, hoću da vam snimim malo Audi A3, pošto mi dosta ljudi to tražilo, hoću da vam snimim stanje RS5-ice, pošto sam se dogovorio sa Urošem iz Silver Detailinga da radimo detailing na RS5-ici, tako da hoću da snimim kako je stanje auta sada, posle, koliko to, 5-6 godina, ne znam koliko se vozi, ove kilometraže, i da vidimo posle da uporedimo kada odvezemo auto na detailing, vidjet ćemo malo kakva je procedura detailinga i da uporedimo kako izgleda auto posle toga. Ajde idemo na pitanje, na odgovore, postavljali ste mi pitanja na Instagramu, ja sam odvojio, ne znam, 10-ak, 15, malo sam prošarao, nisu pitanja vezana samo za automobile i za te stvari, ima pitanje i za biznis i za slično, eto, čisto malo da bude interesantnije. O autima pričamo dosta, znam da dosta vas hoće da čuje i još nešto pored toga i nešto vezano za biznis i prosto neka moja razmišljanja, eto, nisam ja nešto mnogo pametan, niti znam nešto previše sad o tome, ali eto, mogu da kažem moje mišljenje, moje viđenje, možda nekom koristi, tako da, što da ne, eto. Ajde, idemo prvo pitanje. Malbašić kaže, da li misliš da bi Noko mogao da se progura na tržištu u beogradskim klubovima, mišljenje? Iskreno ne znam da li bi mogao ili ne bi mogao, ali Noko nije napitak za klubove i za izlaske, niti se tako promoviše, niti ja želim da se tako promoviše i percipira. To da li će nekad zaživeti u klubovima, ne znam, možda. Znači, nije napitak kao Red Bull i kao ostale energetike, i nikad se neće ni tako promovisati i eto, nije mi iskreno ni cilj da bude u klubovima, a da li će, kažem, nekad doći do toga, do te faze, možda, ali da ono ide da se gura uz neki drugi alkohol i uz taj način života, ne. Znači, Noko nije taj brend, niti će ikada biti taj brend. Kaže, Tiću, da li ulažeš u pasivnu zaradu, berza, kripto, nekretnine itd.? Ja ne ulažem u pasivnu zaradu, moj otac ulaže u nekretnine, eto, to je jedina pasivna zarada koju imamo. Ne poznajem toliko berze, ne poznajem toliko trgovinu in kriptovalutama, što ne znači da je loša stvar, ali prosto nemam vremena da se bavim time, kod nas to nije još toliko ni razvijeno, ne znam da li ima nekih brokera, nekih drugih ljudi koji to mogu da rade za vas kako treba, stvarno ne znam, stvarno nemam pojma ništa o tome, iako sam završio Beogradsku bankarsku akademiju i učio sam dosta o tome, posle toga, eto, nisam se bavio time, prešao sam na trgovinu i na neke druge stvari, tako da stvarno jako malo znam o ovome i jako se malo bavim ovime, jer je ovako imam previše posla, eto, novac koji zaradimo i koji, ajde da kažem, neki višak, uložimo u nekretnine, eto, mislim da je to nekako najsigurnije na duže staze. Milošina 98, kad bi ti se ukazala prilika da popraviš nešto u životu što si učinio, šta bi to bilo? Brate, iskreno, ne kajem se sad za neke stvari, niti sam napravio ne znam kakve greške, niti smatram da sam se ogrešio možda o neke ljude, uradio bi sve manje više isto, možda bi krenuo ranije s YouTube-om, ne bi mnogo razmišljao o tome šta misle drugi ljudi i kako će to izgledati drugim ljudima. Znači, verovatno bi krenuo ranije sa YouTube-om i možda bi probao još neki sport, ne bih se toliko dugo bavio košarkom, nego bi malo istraživao i unapređivao svoje telo kroz neki drugi sport. Marko Milutinović, 9. Na koji način steći i napraviti početni kapital koji je neophodan za pokretanje privatnog biznisa? Marko, mislim, uvek možeš podići kredit, ali prosto za neki svoj biznis najbolje je krenuti sa radom i prosto štednja, eto, ne trošiti pare na gluposti u prvih par godina privatnog biznisa, šta god da je to i koliko god da je veliki taj biznis, ne možeš odmah krenuti nešto megalomanski i odmah očekivati da vratiš tu investiciju, za godinu, 2, 3, da već zaradiš pare i da uživaš. Mislim, to je nemoguće, ljudi. Moraš biti mnogo pametan i moraš da kreneš, mislim, to je moguće sa start-upom, ja podržavam start-up ko ima neku ideju, ko želi da rizikuje, znači, i treba to da uradi i treba da nađe investiciju ako veruje u taj start-up, u suprotnom, znači, jebi ga, da se radi, da se uživa u procesu i da se štedi lova. Da vidimo dalje,
obolzdan, šta god. Smatraš li da moraš više da se dokazuješ zbog toga što si sin uspešnih roditelja? Pa iskreno, pa šta znam, i da i ne, nemam ja tu šta kome da se dokazujem. Ako razmišljaš o tome šta ko misli i o tome da se ti nekom dokazuješ, mislim, izgubit ćeš se i nikad nećeš biti zadovoljan, trebaš sam sebi da dokažeš i da radiš ono što će tebe činiti srećim i zadovoljnim, a ne po svaku cenu se truditi da nekog zadiviš i da neko kaže svaka čast, on je nadmašio oca ili ne znam koga, dedu ili kako već. Mislim da je to opterećenje za jednu osobu i da mu pomera fokus sa bitnih stvari. Hoće li biti Kvarc 313 merch? Ko ne zna šta je merch, znači ne znam, garderoba, odeća, zebancije te, šta god. Ne znam, brate, nisam razmišljao o tome, možda bude nešto, ajde, kad vidim šta bi ljudima bilo interesantno, ako bi bilo nešto, gledao bi da to bude nešto kvalitetnije i nešto onako unikatnije, da nije nešto što možete naći svuda i nešto što oslikava moje stavove i moju interesnu sferu, eto. Tako da možda nekad bude, za sad nisam razmišljao, niti imam neke ideje, prosto nemam vremena da se bavim time, ali kasnije što da ne, to vidjet ćemo gde će ići ovaj YouTube kanal i koliko će imati vremena u budućnosti za sve ovo. Da li je pametno uzeti kredit za početnički posao tipa restoran? Eto, dao sam već delimično odgovor malo pre, ali konkretno za restoran, ako želiš već da se baviš ugostiteljstvom, mislim da odmah otvaranje restorana nije pametna stvar, jer evo, pokazalo se ove godine koliko je problem ljudima koji imaju restorane, koji imaju mnogo radnika, koji imaju velike prostore u zakup. Eto, ako hoćeš da kreneš i ako imaš strast prema pripremi hrane i prema ugostiteljstvu, mislim da je sad prava stvar za neke dostave, znači da se otvori neka manja kuhinja u manjem lokalu i da se radi samo dostava i šalterska prodaja, da se fokusiraš na zdravu hranu, na nešto što nema, evo u Kraljevu ne postoji ništa zdravo što možeš da pojedeš na brzinu, da kupiš neku zdravu salatu, da kupiš neki zdrav obrok, a da je to pristupačno. Mislim, ja mogu poručiti neke salate koje su po 700-800 dinara, ali nije to to. I fokusiraš se na to i polako gradiš biznis na tim, pa ako se to razvije, kad usavršiš sve i meni i sve, onda možeš da ideš na restoran i na nešto veći ili na lanac restorana. I ono što sam primetio da, na primjer u Kraljevu, u Beogradu, ajde, ide taj digitalni marketing manje više se pokreće sve više i češće. U Kraljevu to ne postoji, eto, znači sad kad je bila korona, kad je dostava morala da puca, nije bilo digitalnog marketinga, nema šta da nešto izabereš, da se neko istakne, da ti to nametne na Instagramu, prosto da mi je stigla neka dobra slika s nekim dobrim burgerom i nešto što mi deluje zanimljivo, sigurno bi poručio kao i gomila ljudi, tako da bavite se tim stvarima. Sledeće pitanje, Luka Injatović, da li si imao nekog uzora kad si počinio s YouTube-om ili si sam sebi uzor? Brate, ne znam, Casey Neistat, Jon Olson, Brati 1 me je to inspirisao isto, sviđa mi se kako on to radi i pogotovo motovlogove koje je snimao i sad kako je nastavio nastavio s YouTube-om, eto, meni se to jako sviđa i ima Cars with Luke, on je Švajcarac, ima gomila njih, stvarno, može se naučiti mnogo i gledam stalno i gledam kako mogu da unapredim svoj YouTube kanal, naravno. Jović, RDK, koliko novca mesečno zaradiš, a koliko potrošiš ako nije tajna? Pa, brate, tajna je da ti kažem koliko zaradim, to jest koliko, mislim, mi smo porodica, sav taj novac zarađujemo zajedno, a trošim, i to je teško proceniti, jer dosta toga, eto, ja, ne platim direktno, znači, gorivo točim u firmi, održavanje auta platiš preko firme i tako neke stvari koje, ne izbrojiš keš baš pa da znaš u detalj. Nešto ne trošim specijalno na luksuz i da je 2000 evra neki možda prosek koji potrošim moja porodica, znači ja, supruga i dvoje dece, za naše neke prohteve 2000 evra je plafon, nekad se desi da ne potrošimo ni 1000 evra mesečno, eto, prosto radimo, mala sredina, nemaš nešto ni vremena sad i sa malom decom, ne možeš nešto mnogo da skitaš, tako da u ovom trenutku ne trošimo ništa specijalno. Koliko
patike imaš i koliko patika je Trajče, brat, Makedonac, koliko patika imaš i koji modeli mnogo su dobri. Uglavnom, znači, imam Jordanke ili Up Tempo, ove Pipenke i to je to, znači, imam, ne znam, sigurno 25 pari patika, ne znam, ja snimit ću vam jedan video o tome, ali sad sam se navukao na ovaj Up Tempo i nosim samo njih, non stop. Srema 997, da li imaš neki cilj na YouTube-u? Brate, nemam cilj, eto, iskreno, prvi cilj mi je sad da dođem do 100.000 subscribera, da dobijem ono play dugme, a posle ono kako god šta bude, eto, i volao bi da snimam malo kvalitetnije vlogove i onako malo više filmski fazon, ali za to treba vremena, tako da polako o tom potom. F. Golubček, da li uvoziš noko preko svoje firme ili firme svojih roditelja? Nemam svoju firmu, znači sve radimo preko jedne jedine firme koju imamo, znači firma se već bavi distribucijom robe široke potrošnje, tako da je uvoz Nokova i distribucija Nokova bila logičan sled događaja. Razmišljao sam da li to da odvajam, ali eto, krenulo je tako da sad neću to ni odvajati, samo je komplikacija. David Mumović, koji auto bih kupio da nisi uzeo A7? Brate, ne znam, sad da nemam, znači da nisam kupio auto posle stare A7-ice i da sad mogu da biram auto, naravno zavisi od budžeta, ali verovatno bi jurio neku polovnu R6-icu, ne bi kupio nov auto. Ako je nov auto, ne znam, uzeo bi možda RS5 Sportback, to nije tad bilo u opticaju, a meni bi završavalo posao, tako da bi verovatno bio RS5 Sportback, eto, to je to. Ajde, još dva pitanja. Timotej Pro, da li čitaš knjige i koje, ako čitaš? Čitam knjige, ne nešto redovno, znači ne čitam te motivacione biznis i te stvari, možda bi trebao, ali ne čitam, volim da čitam istorijske, volim da čitam epsku fantastiku, volim da čitam ima naših par pisaca, evo sad ću vam snim, ajde kad sam već tu, evo vam ovde, znači, Dejana Stojiljkovića, Branislav Janković, Slaviša Pavlović, znači eto, to je moja preporuka ko voli istorijske knjige, ima tu i fantastike i evo, on ima ovde, znači, neke fantastike još, Witcher, šta znam, šta sam čitao još. Šta nisam pročitao, ne znam ni ja. Uglavnom, ovo su knjige koje sam poslednje pročitao, tako da, topla preporuka, volim da čitam te knjige. I, ajde imamo šta imamo još jedno, zašto je A7 3.0 TDI, a nije benzinski agregat, pričao sam već nekoliko puta, nije mogao da se poruči benzinski A7, prestali su da ga proizvode tad, to jest bio u cenovniku, ali vreme isporuke nije moglo da se vidi, pitanje da li bi ga uopšte isporučili i kada bi ga isporučili, eto, tako da ja nisam hteo da rizikujem, da čekam par meseci, da ne dobijem auto, i eto, poručio sam dizelski agregat, tako da to je to. To je to, ljudi, eto, nadam se da vam je bilo interesantno, snimat ću ovo češće, mislim da treba da se snima češće, a vi bacite follow na Instagram ako već niste i subscribe-ujte se na kanal i obavezno like ako vam se svidio video. Eto, živi bili, ljudi, pozdravljam vas, sve najbolje, ćao!